Upravo su krenuli Miloš Neka Đorđević i Dario Fole. Prva krivina. Veliki Ugo od Zeka. Evo šta radi adrenalin. Nadamo se da je sve okej, samo polako. Ako curi neka teča, zaustavite vozilo odmah, molim vas. Hvala publiku što je na bezbednoj udaljenosti. Da. Samo proverite da li ima curenja nekih tečasti, ako nema, lagano, onda nazad u boks. Ok, krenuli, Dario Foler ide prvi, Miloš Neka Đorđević prati. Opet famozna prva krivina. Dozvoljava Dario Foler da ga to mete, idemo dalje. Druga duboka krivina, Dario malo više povera, ispravlja malo. Ne dozvoljava Zeki da mu se dovoljno približi. Zeka na prebacivanju, ima dovoljno snage. Ima pravo da poremeti Darija. Dovoljno mesta Dario ima da završi do kraja. Prva krivina, Darko odmah na pola. Na tranziciji pušta malo Petra, ali odmah pod punim gasom u velikoj krivini. Odmah sustiže Peru na tranziciji, je odmah na vratima na Vraniku. Opet dovoljno je Pera imao ugla da završi. Darko ide prvi, sada Petar prati. Da vidimo. Prva krivina. Široko i jedan i drugi na tranziciji. Dovoljno prostora ima. Pokušava Pera da napade, da natera Darka, ali zato Darko smoke machine. Nema toga ovaj put, Turčije je Darko. Zbog bolje plasmana, Silvio prvi, Radu drugi. Na stazu u Čačku. Sve to lepo izgleda.